Hvala Olje Popović na ovom detaljnom raportu. A sada idemo u Mađarsku, gde su danas održani parlamentarni izbori koje je, kako naš izveštač javlja, obeležila nezapamćena izlaznost birača. Još nema preliminarnih rezultata, mada se već dugo priča da je favorit vladajuća stranka Fides premijera Viktora Orbana. U Budimpešti je naš novinar Kristijan Takač. Evo, uskoro ćemo ga videti. Kristijane, šta se u ovom trenutku dešava i kako je protekao izborni dan? Mirela, biračka mesta su zvanično zatvorena u 19 časova. Međutim, glasanje još uvek traje. Na dva konkretno biračka mesta, tačno u 19 časova je napolju na ulici bilo toliko ljudi da eto, glasanje još uvek na tim biračkim mestima čeka evo i 3 sata nakon zatvaranja tih biračkih mesta traje. To naravno govori u prilog onome što si i ti rekla, to je da ovo glasanje protiče u stvarno neočekivano veliku zainteresovanost građana Mađarske. Poslednja izlaznost koju imamo zvaničnu jeste izlaznost od 6:30, onda je izlaznost bila 68%. Ako sada posmatramo sve ovo što se dešava ovde poslednjih nekoliko sati, onda je velika mogućnost da će biti nadmašen rekord iz 2002. godine, kada je tada u drugom krugu glasanja glasalo 73,5% svih upisanih birača. Inače, eto da kažem da zaista je veliki favorit na ovim izborima vladajuća stranka Fides, stranka aktuelnog premijera Mađarske Viktora Orbana, ali evo ovde u ovom kulturnom centru Balna u Mađarskoj, gde zapravo Fides i mi novinari zajedno sa njima dočekujemo i iščekujemo rezultate, za sada niko ne govori konkretno o toj pobedi. Imali smo prilike da razgovaramo sa nekim čelnicima Fidesa, recimo konkretno sa PR-om mađarske vlade Zoltanom Kovačem, koji je kratko za našu televiziju rekao da ako oni ostanu na vlasti i u ovom trećem mandatu, da će nastaviti snažno da podržavaju evropski put Srbije i da će nastaviti da finansijski podržavaju Mađare u Vojvodini, a samim tim i kompletnu srpsku državu. Dakle, evo, očekujemo ovde rezultate negde tokom večeri i noći. Ovde bi se prisutnima trebao obratiti i premijer Mađarske Viktor Orban. O tome, naravno, opširnije u našim sutrašnjim informativnim emisijama. Studio.